Dragi posetioci, dobar dan i srećan vam praznik, 1. maj. Neobično mi je zadovoljstvo što ipak, bez obzira na ove vremenske prilike jutrošnje, vidim da ste se okupili u prilično velikom broju. Znači, vi ste bili uporni, želeli ste da dođete ovde i nadam se da se nećete zato pokajati. Svi učesnici programa koji su nam se najavili za danas, zaista su pokazali veliku upornost i želju da budu ovde sa vama. Mi smo ovde danas zbog vas. Tako će biti i u buduće, kao što smo i prošle godine najavili za ovu godinu. Upornima kažu i Bog pomaže, tako da se nadamo da će vreme da nas posluži do kraja programa, da budete u prilici stvarno da ove godine vidite još nešto drugačiji, sadržajniji i po meni lepši program nego prošle godine. Tako ćemo se truditi uvek da bude. Hvala vam što ste se okupili ipak u ovolikom broju. Želja nam je bila da bude još više, ali mnogi su verovatno pomislili da eto, kiša će, hoće, neće i odustali od dolaska na kiseljak. Za sve vas, a to nije mali broj, turistička organizacija Palanke i sportsko-rekreativni centar Šuma Mikulja, u zajedničkoj organizaciji smo se potrudili da vam prikažemo sve ono što su naši kudovi, pevači, umetnici iz raznih oblasti spremili za danas. Još jednom vas srdačno pozdravljam, a za sve učesnike ovako jedan blanko aplauz, zato što su, znači, niko nije otkazao, svi su došli, bez obzira da li će padati kiša ili neće, oni su ovde i mi smo ovde zbog vas. Hvala, živeli, uživajte, vidimo se, nadam se, iduće godine. Prijatno!